Ti će možeš. Da pozovi to, ne znam jer se vidi, čuje. Vidi se sve. Pa ništa, evo dragi sugrađani, dragi prijatelji, dragi, ne znam nije što da vam kažem, sapatnici. Ja sam u ime Veća Starina uputila jedan poziv koji je čulo 18.000 ljudi, tako da kažu nebroj pregleda tamo. Da danas napravim jedan performans koji se zove Ide maca oko tebe. Pazi da te ne ogrebe. Čuvaj mi rejp, da ne budeš slejp. Kojim je trebalo da pokažemo ovoj bandi tamo nelegitimnih, neizabranih, falsifikovanih ljudi koji nas navodno predstavljaju, da nisu oni ta mačka, da su oni miš, a da su mi narod maca koja se polako šunja i koja neće pristati da se odrekne svoje suverenosti, jer po Ustavu Srbije suverenost pripada građaninu. Znači ja ako hoću da plaćam porez i da trpim instrumente sile, ja to radim dok se poštuje Ustav. Kad se ne poštuje Ustav, ja nemam više te obaveze. Znači hteli smo u stvari da ih upozorimo na to da se ova zemlja mora vratiti u legalno i legitimno stanje, onaj u ilegalnom stanju od 15. marta. U ilegalnom stanju je odavno, ali formalno ilegalno stanje od 15. marta. Ova gospoda tamo, čast retkim izuzecima, polupismene dečurlije, sponzoruša, koječijih švalerki i tako dalje, ne predstavlja narod Srbije. To nije vektor svih sila koje postoje u ovom društvu. Međutim, oni donose odluke kao da su 150% legitimni, odluke koje se tiču svih nas, znači zakon o vodama, znači dozvole za Rio Tinto i ostale pljačkaroške i uništavalačke za našu prirodu i sredinu zakone, donose prostorni plan Republike Srbije. Htela sam danas i pozvala ljude, međutim, evo, od tih 18.000 ljudi koji je gledalo emisiju, od 1.000 lajkova nije se pojavilo ni 100 ljudi. Ja sam pomalo bila tužna, razočarana, pa rekao, čekaj, šta sad, znači opet će nam CIA i MI6 praviti 5. oktober, umjesto mi da uzmemo sami sudbinu u svoje ruke. Ali u stvari, sada sam shvatila da smo mi ipak napravili to jedno kolo. Malo li početno? Ipak smo napravili to jedno kolo. Tako da, mogu da kažem, to se zahvalim svima, zaista. Ne samo u svoje lično ime, nego u ime Srbije. Zato što ovo kolo koje se samo sastavilo, u stvari govori na današnje Preobraženje da ima nade za Srbiju. Bravo. Bravo. I sad pevamo čokorativno. Ide maca oko tebe, pazi da te ne ogrebe, čuvaj mi ore, da ne budeš slep, ako budeš slep, otpašće ti rep. Ne igrajte se sa ovim narodom, narodno strpljenje je pri kraju. Mi ne želimo građanski rat, mi ne želimo razbijene glave na ulicama Beograda, ali molim gospodu iz takozvane vlasti da shvate ono što je još Miloš Veliki, kako ga oni zovu, knjaz Miloš Mudri, srpski seljak, znao. Kaže, šta radi narod? Buni se, buni, steži. Šta radi narod? Buni se, buni, steži. Šta radi narod? Ćuti. Popuštaj. Kad se Srbija učuti, a učutala se mnogo. Boga mi... Ovo govori. Boga mi nije dobro. I još ovo samo da kažem u ime Veća Starina. Znači, naši zahtevi koje ćemo ispostaviti kada ovde bude 100.000 ljudi, neka ovo bude to početno kolo. Pa ćete biti obavešteni polako, polako, kako ćemo napraviti to kolo oko cele Skupštine. Tada to neće biti protesti, to će biti demonstracije. Demonstracije se od protesta razlikuju po tome što protest je protest, ua ovo, ua ono, a demonstracije su
nešto što postavlja zahteve i nema razilaženja dok se ti zahtevi ne ispune. Tako je. Ja moram da kažem da među tim zahtevima neće biti smena Aleksandra Vučića. Neka taj dečko iz Čipuljića sedi još nekoliko meseci, tu gde sedi, da nam bude na oku. Neka kusa kašu koju je zakuvao, ali mi smo zainteresovani za ovu skupštinu koju su gradili naši dedovi, naši pradedovi i kao zgradu i kao instituciju. Ljudi ne shvataju koliko je država skupa tekovina. Mi nećemo da nas nelegalni i nelegitimni predstavnici vode dalje nekamo, ne pitajući nas gde je to. Znači, jedan od zahteva će sigurno biti ostavka svih nelegitimnih članova skupštine i ostavka iz takve nelegitimne skupštine svih članova vlade. Niko neće ostati u skupštini. Imaćemo mi privremenu skupštinu, znači sastavljenu. Ova zemlja ima mnogo obrazovanih ljudi, ova zemlja ima mnogo ljudi sa ozbiljnim biografijama koji će morati da preuzmu na 4-5 meseci privremeno predstavljanje ovoga naroda i da organizuju i pripreme prve slobodne izbore u Srbiji, pa Boga mi posle 45. Eto, to je neki načelni plan. Hvala vam još jednom i stvarno, evo, moram reći, ima nade za Srpsku. Ima nade. Bravo. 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 Pevamo. Vidim ja kolo se širi, Bog me, kolo se širi. No, ako možete ovde, pošto odlično. Ne maca oko tebe, pazi da te ne obreme. Čuvaj mi o rep, da ne budeš slep. Ako budeš slep, otpašće ti rep. Bravo, Čučka! A ne pustimo kanđići! Boga mi čuvajte se! Kad su se žene skupile, znajte muškarci šta vam sledi. Žene će spasiti sve. Tako je. Tako je. Eto. Viš, to je to znači. Hvala. Jel ima neko da je ostao bez? Ima, ima novo. E, samo to objasnite. Ako može, Suzana, objasni šta deliš. Da bi... Delim. Znači, ovo su članske karte našeg novog udruženja koje se zove Ide maca oko tebe. Ovo je slovo ljubve, stilizovano. To je znak despota Stefana Lazarevića, slovo o ljubavi. Jer to jeste naša, u stvari, naš put. To je naš put. Znači, vera i ljubav. Šta drugo? Danas je preobraženje, ipak se skupilo kolo iz sve skupštine i ima nade za Srbiju. Pa. Slovo o ljubavi. Pa. Evo, ne bi još jedan taj, imamo osoba koji želi.